gledate, evo, evo, esed ja, ne znam što je u ova država sve nenormalno. Esed vidi neke da žutat lisjata, evo, ovoj da reče me ne, vidiš zelen, ovoj žut i neke da paljat. U ova zemlja ništo ne palja, niti vlastnja palja, ništo, treba so sila evaka da ih skubeš i da frlaš i to. To je kaj da, znaš kako, treba nekako site godišnji vremenja normalno i vlastna da se menja koke bide. Ba, bačev? Ba, kaj si? Ja, evo nešto sobotar, pa gde su te vidjeti? Pa, lele, lele, štubo izgledaš. I ti, ti, da te imam vidjeno, gledam, teraš moda, teraš. Pa, ova boja, od uvek bila i metalik i sve. I ti, pa ti pa se obuži? Ne bre, kako ma ženeš, a ti je. Kako ba ne? A da, da, da ne se ostavi? Ne, s kraja da je, da ne. Pa, bebevo, tvoje? Moje, majki doma. Pa, od koji ti jeba? Ne znam da ti kažem, trojica si zapravila, moje, ne, moje, tvoje, ja od trojica da zemam alimentacija. Mene pogodeno mi je. Stvarno? Ić ne mi je. I pa ako daje živo da vigo što je uvo, pu, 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 vidi kako zlato bebece uvo. I vikaš tako, a? A su... Dobar dan. Dobar ten. Izvinite, gospođo, mislim s vama. Dečko, a, ti go imaš čitano zakon za pljukanje? Kako? Zakonot za pljukanje, člen 2, alineja 4. Pa de, ja sega go čitam zakon za pušenje e, pa, i to im je sledan mi. Pogrešni zakon, a, zakon za pušenje, zakon za pljukanje, jedno pljukanje je 50 evra, dečko. Pu, pu, pu. 150 evra. Zašto? Za ova za deta? Pa tebe je to da... Pa ovo da nego uračam ja blagoslov davam, gospodine, kakvi? Čekaj malce se, ti gledaš da kad ne čitate ništa se pravite mutove. Ti znaš li koliko blagoslov imaš što su u ramke na zakonodbe? Pa ništo ne čitate. Eve ti ga, eve ti ga zakonot, eve ga zakon. Jaliki vi, gledaj vamo. I to po ozbučaj reti se naredeni. Znači, evo ti, na primer na D, da te serat kokoškite. Prekrasen blagoslov. Vidi, evo, na primjer, na N. Neka je živo i zdravo. Pa dobra, znači, ovo što je... Što ne ostaje ti, ne, jedi na M, na primjer, mašala. Znači, ima pa, prekrasni to... blagoslovi što su u ramke na zakon od bemoća. Samo zašto pišite pekaš, tamo, to je mašala, neka je turcizam, da ne. Turcizam nije... Ama ne, mislim, stvarno nema smisla, ja samo da ne. Treba se vodi smetka, ja se izvinjam. Znači, da se ima tolerancija, ja niti pušam, tečko, ništa nema, evo, neka ti kaže, ne sme se videli, ja nema pari. Čekaj, izvini, šoprajte, čekaj, šoprajte, dobar mi se. Ako nemaš pari u policijska stanica, te otiraš... Da ne imaš 150 evra da mi daješ kazna, da... Čekaj već, čekaj, kakvi 150 evra, čekaj već, zašto mu pišeš kazna ti, be? Za pljukanje, ti što se mešaš? Kako be za pljukanje, što pljukanje? A be, be, za pljukanje, da ne guroća, bebamo mi... Za pljukanje go kaznuvaš, ne me liči, su mu kostum, ne me liči, slušaj, ne me liči, pazi od teku pljuk na mene balgam, da ne rečem šlajem. Ako će nastapiš sa rogata, ne kemoš da go stapniš, kje ti bega rogata, kje ti bega, kje ti lizga. Slušaj, pazi, ve ne možeš za sve da kaznuva tebe. Pa ne možeš za pupu da kaznuvaš. Kaško volke, pa ba ne, ja isto mu vika šta. Vajca ste pojaki ste, da vidim na stanu da će vidim. Ne možeš se naučiti jedno, dve kazne, jedno, dve kazne. Tuka ima da... Ti su cigarata tamo, su cigarata, dojde vamo. Što za pušenje nije go go po pauze tuka se... Od ovakvo to. Ili kasni ki drugite, ne tuka na nas kjeri brej. Šo, go, Bog da čuo. I ti pa da kjer rađaš, pa treto dete kjer rađam ja.